Danas ću vam pokazati kako da samo sa jednom pobjedom dobijete brawlera u Brawl Starsu. Jesse Impe Impadinoviću, kako je šta ima? Evo nas ponovo i danas tu, ja? Evo i mene, ja sam tu, pa spreman sam da to odradimo, znači da dobijemo brawlera sa jednom pobjedom, tako da ljudi... Znači ljudi, lajkujte video, braćo moja, ajmo bolan imanje, a ni više koliko ćemo lajkova, Impe, brzo reci ljudima, brzinski. 9.500. Buraz, da nije možda previše, holo. Ma nije previše, za ovo što vam slijedi, ništa nije previše. Ljudi, opalte taj lajk, opalte lajk ovaj video, zaslužuje lajk, znači ajmo red Impe odmah, da ne dužimo više, lupte subscribe, znači preko 60% vas gleda moj YouTube kanal aktivno. Nije to uradilo, znači obavezno lupte, subscribe, upalite zvonce. Znači Laganini, tako je braćo. A sad idemo na igru, znači Laganini, da odmah pobjedimo i da dobijemo novog brawlera, to jeste ja da dobijem novog brawlera. I također gledajte video, znači do kraja. Zašto do kraja? Zato što svake sekunde postoji mogućnost da se pojavi neki skriveni kod, tako da ovaj prvi ko napiše dole u komentarima skriveni kod, ovaj dobija srce na komentar. Kratko i jasno. A zašto ja igram sa Piper, pa nemojte me pitat, znači do showdown je ovo ono. Ajde, što ne ubij ga, Impe ne mogu ja poraz, pa vidiš mapi kako je, evo ga, op, to je to, kill je tu, op, Impe, helpaj. Brate, poginuo sam ja. Dobro, ali ima multu za sledeć, pas Bibi je tu. Ti si Edgar, znači odlično, odlično. Pet timova i dalje živo, ti si poginuo, dobro je. Jo, brate mu. Jel moguće da je Bibi onako perfektno bacila ovu? Znači ja ne mogu da vjerujem. Ljudi, igrat ćemo raznoraznih nekih modova igara. Znači, ovo čisto je jedno da odigramo reda rad. Op, evo ga ovdje, vidi lik, vidi ovdje lik, mislio se men zašteka. Odvam, ništa se skira. I ja ću uzeti sve. Jo, Impe, mene Angela ubio, znači iz jednog hita. Buraz, pas da i tebe ne ubije. Dobra stvar je što ti Edgar, znači ti si Edgar, razumiješ, ti imaš dovoljno gemova da ubiješ tako nekog, a dobro, poginuo si ti. Bravo, bravo majstor, ubij inje, ajde! Sad ga što. Op, dobro, morao sam malo rašistu ovdje sebi. Ova me odbaci, brate, moramo Bibi zajedno da napadne. Znam, brate, evo ja sam poginuo opet, brate. Ja sam nezgodan, nije ova mapa nikako za Piper. Ali moramo drugi završiti, bravo, bravo Rocky, bravo, drugi smo Impe. Ljudi, ovo je faktički kao pobjeda. Znači, sad ćete da vidite da ću da dobijem novog brawlera. Vjerujem da većina vas ne pretpostavlja da je to moguće, ali ništa se vi ne skirajte. Šta bi Impe? To je to. Evo, jedan kill ja utvarimo, dosta od mene, realno. Možda i previše. E sad, da li da, hoćemo odmah ljudima pokazati ili da čisto odigramo reda radi jednu rankeda pa onda da im pokažem? Pa vidi. A? Ajde ja, odmah, Impe. Pošto će ovo biti jedna pobjeda, znači ne može odmah, ne može odmah, i sad si reći šta je fazon. I jao, Impe, moram još jedan quest riješiti. Nema veze, može. Jao, buraz. Pa, ima više questova. Ajde, neki najlakši. Najlakši, pa 5 vinova da pobjedim knockout. Tačnije, 3 vina. 3 vina, yes. Može. Kakva je tri. Mapa? Pa dobro, pa nije bitno s kim, ajde bolan, samo red. Nije bitno s kim, nije bitno, je sam 5 finova napraviti, to je to. Koga ja uzmati? E, neće ja ba, Piper. E, slušaj, gledaj sad koga ću ja uzeti, bras. Stua ja uzmam. Impe, znaš li ti koji sam ja međed? Znam koji sam međed. Ne, majmune, ozbiljno ti govorim, bras, znači sad ću da vidiš. Ja imam jedan gadget za Stua. Dobro. Da ne bi, braće moje, bratina, vas braćo, da ne bi, znači, ja ne bi skonto da zapravo kada aktiviram taj gadget, a imam ultu, mogu da idem kroz i Impe. Laži. Znači, znaš koliko je OP gadget, ja konj jedan, nisam nijednom provalio za to. Samo da dobijem ultu pa ćeš vidjeti šta ću da uradim. Znači, niko neće, ja ću poginuti odmah, Impe. Bravo, ma zato ti ubijaš, možda i ne ubijaš. Nemoj poginuti, nemoj poginuti. Gledaj sad ovu Impe. Dođ vam, brate, sam, ajde tu ćemo, spasat, sačkaj, nemoj odmah skakat, molim te, evo ovog ćemo, čekaj, sam nek priđe, nemoj ti ništa rad. Evo sad, ajde sad, dobro, to je to, ubili smo ga, sačkaj, ajde vam, moramo se zajedno boriti. Pazi ovog sam ubio, evo me, eto ga, to je to, ba ništa se skiraj, halo, 3 kila sam napravio, ili 3 ili 2? Ne znam, brate, znači ja sam... Jesi vidio ovo kroci, Impe, gledaj kako sam zid razvalio, pa sad ovo. Čekaj. Ništa ti ne fermaš, on gleda svoju postu. Dođ. Nemoj ba, Impe, tako... Dođ ovom. A, brate, nis trebao... Moja krivica. Brate, nisam mogao. Znam, ne vezi. Sam tu ubio, a trojica su bila. Ništa, sve je malo vidio. Ajde, ba, ne vezi, šta nas briga, brate. Bravo, ko je izgubio? Dobro, izgubili smo.
Ne vezi, znaš šta, hoću malo ovaj gadget da, da se upraksam. Zato sam me očuo lijep. Nemoj se sad praksat, Šune, molim te se, nemoj sad praksat. Znam se majke, trebao tri vina da ne napravimo do kraja videa, pa stvarno sramota bil. Sramota, moramo napraviti, dobro. Moramo napraviti. Ne, ovaj je gotov. Ajde, nema veze, nek dva rutu napuni. Dobro, ne vezi, dobro igra li. Sad ćemo se polako držati, znači hoću. Zajedno. Ja imam jedan gadget, od vam. Da moram ovo izgledati. Polom, ja internet ga zeza, pa nemoj ovo da se dešava. Od vam, Impe, je spreman. Idemo na spajka. Dobro. Pomoć. Evo, evo, pucam. Dobro, je riješilo Stedgara. To je to i ovaj je pao. Super. E sad, ja sad nemam gadgeta. Moram ovog sad da ubijemo nekako. Spajk je opasan, Bora. Znaš, i sam da nas može obojcu. Samo se moramo pazit. Ovo ima puno healtha, što je dobra stvar. On bi trebao jedan super vide ide. Ništa, znaš šta ćemo, znaš šta je najbolje. Čekat zonu, ba. A, čekat zonu. Ma ja. Dobro. Easy samo. Čekat zonu i to je to, brate. Nosi kriki, nemojte se razdvajat. Nijupo, tu uspo. On tebe lagano može uzbrat. Ništa onaj. I ti smrti. Znao, znao. Samo lagano, ja njeg čekam, evo ga, pogodio sam, brate, koliko je jak. U dva hita može ubiti. Koliko je jak, lik, Boraz, ovo nije normalno, mora. Healaj se, neko ovaj ide prvi na njeg. A ne znam šta radi, lik, brate, kakav gadget? A ne, ono je njegov gadget, dobro. Njegov očuto, to je on bacio. Lako, samo lako. Jel mu je to ulta? Ne. Ne. Dobro. To je to. Nemoj, dobro, bravo, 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 ljudi, pobjeda je tu. Znači, slušajte, evo vidite, 4 kila, jedna smrt. E sad, ja znam da sam rekao, kako s jednom pobjedom da dobijete brawlera, ali ništa se ne skirajte, to je to, vjerujte vi meni, ajde, redi odmah. To je pobjeda, zavisi. Mi smo mogli kasnije da... Mogli smo ja kasnije, znači ovo je faktički 3-4 pobjede će biti potrebne, ali nema veze, ajde redi odmah. Šta biraš ti, brawlera? Spajka, brate. E, može, spajka, ide spajk životom. Da malo ja napravim koji kill ić, pa da vidimo. Tako je, pošteno. Jesi imao sad koji kill, nis? Pa nisam, ali brate, ja sam odradio dobro stvar, jer ja kad se zalijepim na nekog vi ga ubijem. Joj, slučaj, molim te, sam moraš me pustiti da dobijem ultu i da demonstriram svoju silu u igri. Znači, ja ne mogu da vjerujem koliko je prejako ovo. Uoj, najgoriji mi je ovaj Edgar. A, ne može on još skočiti. Ne može on još skočiti, to je to. To je to, ma kakav Edgar. Eh, pa sad ovo Impe. Pa sad ovo. Adi vama, gdje bježiš ljudino? Joj, pa Burad, samo i on je ostao. A on je ostao, pa to je tu easy. Vidj ovo, rušim ja zidove ovdje. Dobro, džaba se iskoristio gadget i džaba. Pusti meni, sam da mi ultu, dobro, to je to. GG, odlično. Odlično. Odlično, još jedan easy win. Ajmo dalje. Ajmo dalje, ma easy win, Boraz, vjeruj meni. Ma kako, oni balan pojma nemaju šta će. Jo, vidiš, sad bi dobro došla tvoja ulta, realno. Imam ult. A imaš ult? Imam ult. Uf, ja sam ovog mogu ubit, sam da sam ja ultu. Help. Ne moš. Ajde. Oj, ne, bože. Brate, šta radi, bazi. Ne znam, nija, brate. Realno mi je lik, mogu malo i pomoć, brate. Tu imam ultu. Bravo, bravo, majest. Svati je, svi ulti. Evo, baz ću ubit ovak. Komaz, baz. Auuuhu. Hajde, hajde. Tu, tu. Ne, bože, koliko ova helta ima, brate, ali heala se kad udara. Dobro, iskreno, da sam ostao jedan na jedan. Ne na baza, Edgar, a. Edgar, fokusiraj. Mada, pazi, Jessina može problem napraviti. Dođu vam. Ej, čekaj sad. Tam. Ej, ja. Ništa, ba, sve je super. Još sam im helte skinuo, ma to ba, ma to Boraz. Ma easy. GG, bravo. Ma super. Vidje ovo, dobar, ma bravo ba. Dobro, zeznu ih internet. To je to, izgleda da je njih internet zeznuo nešto je se desno, ili se jednostavno prepali mene, razumijer. E, jel to da, i ja još jedan minim. Ajde odmah play again. A što, pa kako play again kad si ti izašao? Trebao si onda play again. Mako si izašao u lobby pa si išao ready, ne vezi. Kuda je bitno, brate? Dobro nam ide, brate. Iskreno, kad ti skontaš, igramo sa brawlerima, brale, sa kojim imamo trofeje, šta je to? Nema Edgara, to je bitno. Znači, ne volim ga vidjeti. Ali imaju Piper, imaju Leo. Ali imamo Nani, to je dobro. Nani je dobar, Nani je dobar. Sad ćemo vidjeti šta je i koliko je dobro. I mene ubiše. Brate, znaš šta je fazon, ovu smo izgubili, ali znaš zbog čega? Zato što smo vinali, razumiješ, tri za redom. I onda je to problem. Daj barem Nani ultu da dobije. Vidi ovog, a što Leon koristi gadget džaba? Ne znam, džaba koristi gadget. Vidi ovog, ništa ovaj nije uradio. Sa čovjek, pa mogu. Barem, valjda ima ultu Impe, a? Ja imam ultu. Moram se pazit Pipera. Ubit ću ja Piper, ništa s ti ne skira, od vam.
Odvam, on ovo neće očekivati. Vjerojatno iskoristi gadget. Pa neće očekivati, ja pogide. Ništa, moja greška. Opa, bravo, Nani ubio ovog. To je bitno. Znači, 8-bit, realno, brate. Ova ima dosta helta, tako da... Ovaj gore impel. Bravo, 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 majstore. Jas Nani odigrao sad svakam čast. Nisam, niskom... Čajno sam, znači, Op, imam dva gadgeta, ajde, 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 ajde. Šta mi čuva onda? Čuva gadget. Impel, ne on tebe ako priđe, ti spike, razumiješ? Znam, znam. Ti da ga uflaštiš, ga up... Op, ih. Aj tu jedno, op. I, jao, znači, pobjegao. Nevidljiv je. Leđa. Nevidljiv je. Aha, nije, mislio sam da je leđa, ono ovaj kaktus pomjerio. Dobro, ne veze, ljudi moji. Jel moguće da sad lik šteka? Nemojte se odvajati, impe, držite se zajedno, brat. Hoćeš da bacim ovo, da im gdje? Samo se vi držite zajedno. On je u nekom žbunju, a nema, a, jako. Vjerovatno je ovo. Ne možemo ovoliko ulta trajati, ne, teoretski šan, to je to. Ništa, on je svoje odsvirao, što se ono kaže. Bam, pozdrav, brate, za tebe. Eh, ne veze, ne veze. Sad, ajmo ovamo. Sad ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Dobro. Odi vamo, Leone, dođi ovamo, balamo. Da mi Piper ubijemo. Op, dobro, ja sam low, Impe, moram se heala, brat. Moram se ja healat. Mene samo strah da Leon ne priđe. Na mutu, dođi ovamo, dođi ovamo. Evo me, evo me, evo me ovamo. Čekaj da se ja malo healam, brat. Evo, healam se, uhu, Leon je tu. Dobro, on je ulto, Impe, što je bitno. Veoma je to bitno. Polako, op. Beži, beži, beži. Od vam, upća njega. Ubio ga. Dobro. To. Ubio ga. Lidi, ovo nisam. Ubio ga. Jo, šta sam uradio, brat? Kako sam ovo dobro odradio, ljudi moj? Ajde sad, drž Piper. Piper ne može 3 na 1. Nema šans. To je to, brat. GG, bravo. Kako dobra partija, znači, buraz. Bomba. Jesmo. Jesmo što jest, jest. A sad, ljudi. Trenutak zbog kojeg se svi tu... Kako dobiti brovlera sa samo jednim inom? E pa u mom slučaju, ja sam trenutno 46. level u Brawl Passu. I kao što vidite, znači pazi ovo, ja otključavam vilova. Meni treba 100 samo kredita za vilova. Tako da, Impe, slušaj, mogu da uzmem vilova, pa to je fazon. Mogu da uzmem vilova Maxa, Byrona ili Greya? Koga bi ti? Ja imam vilova bi ja možda. Nemam ti Greya i nemam ti Vilova, pa ti sad gledaj. Možda ili Vilov ili Max, ljudi. Ne znam, eto, koga biste vi odabrali, ajde dole u komentarima napišite. Uzijet ću ja, ajde, Vilova, zato što ti nemaš Vilova. I to je to. Nije to u pitanju, majmune jedan. Pa što hoćeš, majmune jedan. Pa dobit, Impe, ništa ti ne skiraj, dobit ćeš ti njegu u sljedećem videu. Jer opet, ljudi moji, to tako. Dva brawlera kojeg ja nemam. Jel to? Evo ga, ljudi moji, Vilov je tu, braćo. Znači, Vilov je tu. Odlično, a sad biram kojeg ću legendary brawlera, Impe. Halo? Kojeg ljuda uzmem legendary brawlera? Ajde, ozbiljno mi predložite dole u komentarima. Surge, Chester, Meg. Tri brawlera mi samo ipale legendary. Chester, Meg, brate, Surge. Jel misliš? I ja konta. Meg ili Surge, to je dvoje, jedno od dvoje. Iskreno, Chester mi onako nešto ne pije vodi Chester, tako da odabrat ću... Dobar je Chester, vidi. Odabrao sam Surge, ali ću ga moći mijenjati ljudi. Chester ti može one hit ubiti bilo koga, znači Edgara može one hit. Ja. E, evo, dobio sam skin za baza. Pa dobro, vidi, svaki brawler je ja kad je upgradovan. A sad, ajde da odigramo jednu čisto reda radi. Znači, možda, hoćemo knockout. Opet, ili ćemo možda nešto drugo. Daj nam, Impe! Daj nam, da startujem nam one igre, one kao PvP, e, onaj. Može, ima. Ajde, uzmi nekog sa malo trofeja, pa ćemo da vidimo. Ma solo showdown, možemo futbal, evo neki njihov odigrati. Ajde, može futbal. Znači, ajde, čekaj. Ma uzet ću spajka, nije ni bitno. Stani, jel ti biraš modove igre, ili ja? Ja. A ti biraš, ti biraš. Ajde, ništa. Ajde, red. Ajde, da vidimo. Valjda je to, valjda sam dobro odabrao, ljudi moji, znači da vidim, ali što si uzeo spajka, majmune, pa imaš dosta trofeja. Nije ti ovdje bitno što ne. A nije bitno, to je bitno. Ču, nije bitno, ali to je bitno. Eh, da vidimo kakav je Vilov, dobro, ti preko zida možeš odabrao. Jaba, ja sam preko zida, iskreno ljudi, testirao sam samo jednom, možda dva puta ovog brawlera i to je to, jako dobar brawler. Ali ono, treba da se upgrade-uje, trenutno nije upgrade-ova nikako, pa jesam malo ranije neko. Malo damage deal je ovako. Pogide ja, vrate, znači brzinom svijetu. Dobro, ej, ali vidi killove, ja pravi Impe mrtav. Pogledaj ti koji samo poison radi damage. Znači poison ih jede, dobro ih jede. E sad šta meni ulta radi, tu ne znam. Stam da se podsjetim. Dealuje ti 1200 damage. Šta je ba ovo Impe? Vidi ovo, mogu ga kontrolisat, majmune. Koga bolan? Pa kad bacim ultu na nekog od njih.
Njega kontrolšim! Ja njega kontrolšim! Nemoj zezat! Uuu, pa ovo je dobra stvar, brale. Znači Impe, bukvalno sam mogu green prema njihovom golu, brale. Uuu, GG derli. Daj, opet ultu sam. Nisam to znao, brate, ja sam to probao na botu, pa zato... Pa ja sam na botu kontrol, mislim pokušavao, znači nije to to. Nemoj me lagat da to može, brate, ljudi, jeste pa vidjeli ste ovo visu. Dobar odabir je. Čekaj, čekaj, odličan odabir. Izgleda je ovaj brawler... Ovaj, bolji nego što smo mi zapravo misli. Izgleda. Čekaj, čekaj, sad da pogodim nekog, nemoj go dava. Gledaj sad Impe ovu. I ofula, debil. Ti majmona ofula, ja. Daj me opet ultu, molim te. Nemoj, nemoj te go davat. Daj men sam do ulte doći. Prim ćemo mi ovdje go. Nećemo mi. Ej, imam ultu ja. Pa i da primimo go, ništa se skirajba. Imam ultu, sam da ovaj naš sad ne da go kad ja imam ultu. Nemoj ti Impe davat go života te ako dobiješ loptu. Vrati je nazad. Hop. Jesi to dao go? Nisam, nisam. Ej, gledaj, gledaj sad. Vi opet ofla, ma ja sam smotan, ništa, daj go. Ne mogu da vjerujem, buraz, pa na metar ofula. Jao, brale. Dobro, dobro. Ne, veze ljudi. Easy, samo. Bitno je ovdje fight. Samo easy. Bitno je da je fight dobar. Na kraju krajeva. Mi vodimo 1-0, to je najbitnije. Vidiš, ja ne pravim instant neki jak damage, ali zato, brate, poison kad pošte rad, on radi. Ajde, tu, ubio sam je. Bravo. Ubiti ovo. Ajde. Ne imam toliki range, evo ga ovdje lik. Aha, nije. Dobro. Vidi ovo, molim te. Halo, pa vidiš da im ne možemo svakako go dati. Op, dobro. Evo, sad ću ja dati go, 7. Ajde. Eto, što si dao da os. Ljudi, pobjeda je tu. 1-0, znači laganini. Iskreno, ja gotivim ovakve igre. Pa jel možemo šuda? Možemo šuda. Možemo, ja što, idemo u duo šuda da igramo. Aha, jaba, može, brate. Tamo da testiramo. Da vidimo baš kakav je, kakav je. Znači laganini. Ajde, odmah ćemo prebaciti ovamo. Mitik je u pitanju. Duo showdown, idemo, znači, laganini. A kasnije mogli i nekog da invajtujemo od bratina. Znači ono, pa da igramo s njim. Ajde, što ti radiš sad, biraš problem. Daniš one Mythic, brate. A Mythic star dropio. Šta možemo dobiti u ovo Mythic star? Ajde da vidimo, ljudi. 3-4 sad, hopa, cupa. Šta? Pa poeni, ma fantastično. Ma odlično, ajde redim. Ajde redim, nemoj dugo vlaštiti. Čekaj, da uzmemo za nekog, brate. Uzmi nekog smanje trofeja i to je to. Smanje trofeja, može. Znači ljudi. Čak evo zveć ovog brata. Može, koliko imaš trofeja s njim, nisam nisigur da vidim. Ljudi! Ma manje, jel manje? Da, red skriveni kod, ba, reci skriveni kod. Skriveni kod, ali neki kreativan. Će biti, kreativan kod, čekaj. Hashtag kreativno. Ne, ajde, može. Jel kreativno nije. Jel kreativno, što jest. E sad, gledaj ovo Impe. Vidi, počesto dealam damage, ali nije loše. Uj, brate, vidi, možda je jaka ovu kombinacija. Znači više. Preko zida, nas dvojica. Ode. Sad ga šone. Oj, brate, znaš šta je problem, ne punim se ulta tako ovog. Brzo. Ovo, dobro, ovo mi je malo, Impe, ovdje mi je malo nezgodno. Napunali? Nije bao, kako napunili, ni dopali. Odbam, evo ga lik ovdje gore iznad. Pas, približava vam. O, približava se, poginuo sam ja. Ne, imam ultu što je najbitnije. Nemoj samo poginuti Impe. To je bitno. Nemoj ti poginti, ova neće ništa uraditi. Nosi kiriki. Dobro, ako je nos kiriki, eto ga. Bravo. Taman, uzmi tu. Čekaj, pa majmun. Ne, ne mogu da je vjeru. Rekao s taman, uzmi tu. Hajde. Opet, ofa. Ne mogu, neće im. Ne mogu. Jeboti ovog problema, pip, šut. Šta polako? Ti spizdariš to uzim gemove, on jao. Ljudima, aj dobro kada bi šta napravio, realno. Da mi je sad da vidim šta je. Na Impe, nema, kada nešto ljudi hoćete nazor ne ide. Ajde sad. Ma šta, ajde sad, nema ulti. Ne ubijaj ga ti. Vidi, pa ti mene zeznu. Pa ti nisi normal. Pa šta, eto sad, eto. Vidi ovo, gdje na obrate bola, ne ubijaj ljude. Ajde, neće. Sad ga šuo. Čekaj dok dođem do ulti. Koliko treba? Ma treba, evo imam ulti. Gledaj sad kada ga ufla. Ajde da vidim. Eto, ništa, nemoj smijerba, pusti sad, pusti neko živi, upće u mene Impe, aaaa! Eto, upće i tebe, dobro je, neće. Ostavi barem njegu u životu, bješ? Joj, patnije ljudi, moji 9, izgubit ćemo na kraju ovu. Ovu partiju gubimo 100, ovoj ti 20 gemova. Ja mu imam shot kill. Realno, nemoj da ti je palo na pamet, jednom da baciš. Eto, hajde. Čekaj, sam da dođem do ulti.
stan, stan. Jel treba puno? Vidi ti ispreko zide ja. Pa i ja sam preko zide, ja brate. Koliko ti treba? Evo imam ult, odi vam ne. Aj. A, on će mene pogoditi, ja ću pogiditi. Namjerno se ovo uradio, ne vez. Mislio sam jednu. A daj ba, brate, pa šta si mislio, znaš da ćeš van hitat, sam se rekao. Ajmo ponu, ajmo ponu, ajmo ponu. Još jedna i to je to, ljudi, ovo je poslednja. Ozmijenka. Mislio sam da igramo jednu ranked, ali ne, ovo je poslednja. Ajde, redi. Mislim, ajde, redi, ajde, ovdje nek se nađe, ovo ja sam sve će iznervirao. Ovo je najveće. Nemoj ba impe to rad, brate, pa što trulaš, majke? Sidim sam ja. Pa dobro, nek si, ja 20 gemova imaš, normalno ćeš biti ja. Ovo je, brate. Ja, budali, mila moja majka. Ajde sad. Jesi ti vidio to? Ma, bjes, nemam komentara za ovaj tvoj potes. A mislio sam jednom... Ma daj, bala, kako ćeš, šta si bala mislio, kako ćeš mislio? Ajde, što nabijaj ult. Ono je mogla doć do ulte, brate. Poginjit ćeš ti, nisti jako malo prije. Neću da se krikne. Vidje ovo jako. Ja sam uvijek jak. Evo imam ultimp, ali pustit ću da po... I... Ništa, braćo, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali, neće. Posjeti Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!